Od juče od njega nema ni traga ni glasa. Nataša Šavio brutalno je prebijen u noći između nedelje i ponedeljka. Glavni osumnjičeni njen bivši zadrugar Stefan Karić. Sada se Stefanov advokat Goran oglasio i otkrio nepoznate detalje slučaja. Stefan mi je samo kratko rekao da to što su mediji preneli nije bilo baš tako. Još uvek nismo dobili zvaničan poziv i zbog toga Stefan nije u bekstvu kako se to pretpostavlja u javnosti. On će se svakako sutra javiti inspektorima u policijskoj stanici u Sremskoj Mitrovici, a nakon toga ćemo videti šta će da se dogodi, rekao je on kratko za Alo RS.